1991. godine u Milwaukeeu, Wisconsin. Glenda Cleveland je kod kuće gledala vesti kada je čula svog komšiju Jeffrey'a Dahmera kako koristi električne alatke pored njene sobe. Jeff odlazi do sudopere da opere svoje crvene alatke. Napušta stan i u hodniku, Glenda se žali na miris koji dolazi iz njegovog stana. Jeff laže i kaže joj da mu je meso pokvarilo. Glenda je iznervirana jer je baš pre nekoliko dana bacao hrpu mesa. Jeff ponovo laže i kaže joj da je miris verovatno od mrtve ribe. Kako se Jeff približava Glendi, ona je vidljivo uplašena od njega. Konačno, Jeff napušta zgradu. Na oglasnim tablama u blizini gay kluba Klub 219 postoje plakati sa slikama nestalih crnih muškaraca. U klubu, Jeff se sastaje sa poznanicima, uključujući Tracy'a Edwardsa. Pleše sa Tracy'em i provodi noć. Zatim pita muškarce da li neko od njih želi da mu pozira za $50. Tracy je jedini od njih trojice koji pristaje na to. Tracy i Jeff napuštaju klub i odlaze u Jeffov stan. Tracy se koleba, ali na kraju ulazi unutra. Odmah primeti loš miris u Jeffovom stanu. Kamera pokazuje bušilicu sa tragovima krvi. Potom Jeff zaključava vrata. Jeff uzima pivo, a mi vidimo glavu muškarca u frižideru. Sipa piće za Tracy'a. Tracy primećuje da je piće jako gazirano i sumnjičavo, proba samo gutlje. Želi da ode, ali Jeff mu kaže da ne odlazi i blokira mu vrata da ga zadrži unutra. Tracy se ponaša mirno sve vreme, dok ga Jeff odjednom stavlja u lisice. Tracy doziva pomoć, a zatim ga Jeff obara i preti mu sekirom. U međuvremenu, Glenda može da čuje prigušen razgovor iz susednog stana. Jeff preti Tracy'u da ide u spavaću sobu. Tracy sedi na krevetu, dok Jeff pali film. Tracy pita šta je bure u uglu. Tracy je uplašen pa pokušava da pobegne, ali Jeff ga zaustavlja. Tracy vidi krv na dušeku i boji se za svoj život. Da bi preživeo, Tracy se smiruje i pokušava da zavede Jeffa. To delimično uspeva, pre nego što Jeff postane sumnjičav. Do tog trenutka, Jeff očekuje da je Tracy potpuno drogiran, ali Tracy je popio samo mali gutljaj pića, pa je potpuno svestan. Tracy kaže Jeffu da bi trebalo da ga slika. Koristi svoje plesne pokrete da ga zavede. Jeff tada odlazi u drugu sobu da uzme fotoaparat. Dok se Tracy žuri da pobegne, Jeff se već vratio sa fotoaparatom. Jeff napravi nekoliko fotografija, a zatim kaže Tracy'u da se moraju vratiti u sobu da gledaju film. Tracy je veoma uplašen. Jeff se približava Tracy'u da čuje njegov puls. Govori mu da će mu pojesti srce. Na kraju, Tracy uspeva da udari Jeffa i pokuša da pobegne. Ima problema sa zaključanim vratima, a Jeff ga stiže. Srećom, Tracy ga ponovo udari i napokon pobegne, vrišteći za pomoć. Glenda pogleda napolje u hodnik i vidi Jeffa, ali odmah se vraća unutra. Tracy trči napolje i doziva pomoć, dok Jeff nonšalantno ulazi nazad u svoj stan. Policajci napokon pronalaze Tracy'a u prolazu, ali malo su sumnjičavi prema njemu, pogotovo što ima lisice. Dva policajca prilaze Tracy'u, pripremajući svoje pištolje u futrolama, a Tracy pokušava da objasni situaciju. Dvojica policajaca, zajedno sa Tracy'em, odlaze u Jeffov stan. Jeff pokušava da se izvuče lažima. Policajci traže ključeve od lisica i pitaju da li mogu ući u stan. Iznenađujuće, Jeff ih pušta unutra i policajci su odmah odbačeni od mirisa. Jedan od policajaca ulazi u njegovu spavaću sobu da traži ključeve i primećuje krv na dušeku i veliko bure. Jeff pokušava da ode do komode gde su ključevi lisica, ali policajac odlučuje to uraditi sam. Pronalazi ključ, ali nalazi i fotografije mrtvih muškaraca. Jeff pokušava da pobegne, ali ga policajci hapse. Tracy osjeća olakšanje. Jeff šapće, za sve što je uradio, trebalo bi da je mrtav. Susedi se okupljaju da gledaju kako hapse Jeffa. Glenda viče na policajce, govoreći da ih je stalno zvala, ali da nisu ništa preduzeli u vezi Jeffa. Pita se šta su policajci pronašli u njegovom stanu. Jeffov otac Lionel odlazi u policijsku stanicu, a policajci moraju da mu saopšte loše vesti. Lionel priznaje da je njegov sin oduvek bio čudan. Pomenuo je da je razvod negativno uticao na Jeffa kad je imao samo 18 godina. Lionel misli da je Jeff samo pokušao da ubije Tracy'a. Policajci mu kažu da je Jeff počinio višestruka ubistva. Govore mu da je u frižideru bila ljudska glava. Dve plastične kese u zamrzivaču sadrže ljudsko srce, jedna od njih ima muške polne organe. U spavaćoj sobi su bila pet lobanja, noževi, čekići i polaroidi koji dokumentuju sve. Također su mu rekli da je Jeff jeo neke od svojih žrtava. Policajci ostavljaju Lionela i on odmah plače. U međuvremenu, Glenda spava, dok izveštavaju o Dahmeru. Vidi kako se ljudi okupljaju oko zgrade. Onda policajci saopštavaju svima u zgradi da moraju da je napuste jer je cela zgrada mesto zločina. Izveštači izveštavaju o zločinima Jeffa Dahmera. Sve žrtve su bile muškarci. Novinari se pitaju, kako je Jeff mogao nastaviti da čini ove zločine kad je već bio osuđen kao prestupnik nad decom. U međuvremenu,
Jeff je pritvoren i sedi s detektivima da im ispovedi sve svoje zločine. Oni se pitaju, zašto je Jeff počinio sve te zločine i zašto je čuvao delove tela. Godine 1966. mladi Jeffrey Dahmer putuje kući autobusom. Njegov bebi brat David plače kod kuće, dok njegova mama Joyce leži gotovo mrtva u krevetu. Pokušala je da se ubije, ali na sreću, Jeff je pozvao hitnu pomoć. Lionel dolazi kući i kaže da Joyce to radi samo zbog pažnje. Kasnije, Joyce i Lionel se svađaju jer Lionel nikada nije kod kuće. Lionel kritikuje Joyce što je stalno na lekovima. Jeff daje svom učitelju teglu sa bubicama kao poklon. Jedno od dece, Kevina, uzima teglu sa bubicama od učitelja. Kasnije Jeff vrišti na Kevina što je uzeo teglu od učitelja. Nakon škole, Jeff prati Kevina kući i krade teglu. Odlučuje da u teglu sipa motorno ulje i posmatra kako bube polako umiru. Jednog popodneva, Lionel pronalazi mrtvog oposuma ispod kuće. Jeff je veoma radoznao u vezi sa mrtvom životinjom. Na kraju, Jeff postaje toliko ozbiljan da želi da se bavi taksidermijom, pa mu otac pokazuje kako se to radi. Obilaze u potrazi za životinjama koje su stradale na putu. Igra se sa crevima i srcem rakuna. Negde 1981. godine, u Majamiju, Jeff radi u mesari, gde seče meso. Otkrivamo da je Jeff bio otpušten iz vojske. Njegov otac mu dozvoljava da se vrati kući. Otac ga pokupi na aerodromu i kaže mu da će živjeti s bakom, ali da mora da se pridržava njenih pravila i da mora da nađe posao. Na večeri, njegova baka pokušava da ga upozna s devojkama i da ga izvede iz kuće da se druži. Sljedećeg dana, Jeff ima posao u mesari. Za posao mora da ide u kupovinu košulje. I dok plaća, primećuje mišićavog muškog manekena. Umjesto da izađe iz prodavnice, on odlazi u garderobu da se sakrije. Kada svi odu na noć, on spakuje maneken da ga ukrade i donosi ga kući. Svlači se i stavlja lutku na krevet, dok razgovara sa njom, i počinje neprikladno da dodiruje manekenku. Sljedećeg dana zamoli baku da ne ulazi u njegovu sobu i ostavi veš napolju. Naravno, njegova baka je sada super radoznala i jezi se kada vidi manekenku. Film zatim prelazi u 1991. godinu, kada je Jeffrey Dahmer ubio jednu od svojih žrtava koja sada leži u krevetu. Kasnije te noći, Jeff vidi gomilu dece i šarmira jednog od njih po imenu Konerak. On kaže Koneraku da će mu platiti dobar novac za model. U svom stanu, Konerak pije pivo koje mu daje Jeff. Konerak priznaje da ima samo 14 godina. Tada Konerak otkriva da je on Somsakov brat, koga je Jeff Dahmer uhapsio zbog dodirivanja. Jeff je uznemiren zbog ovoga. Zatim kaže Koneraku da nastavi da pije i nagovara ga da otpije svoje piće. Jeff snima fotografije. Konerak pokušava da pobegne, ali ne uspeva. Konerakove oči su sada sve bele. Onda Jeff ide da zgrabi bušilicu. Konerak je još uvijek budan, ali ne može da se pomeri. Konerak je na kraju uspeo da ustane i polako se kreće da napusti stan. U hodniku dve devojke vide Koneraka i pitaju se šta se dešava. Kasnije se Jeff vraća u stambenu zgradu da vidi Koneraka sa Glendom, dve devojke i dva policajca. Jeff laže i kaže da mu je Konerak dečko, ali Glenda mu ne veruje jer Konerak izgleda previše mlado. Dve tinejdžerke pokušavaju da kažu policiji da dečak krvari. Jeff ponovo laže i kaže im da mu je dečko pao i da je uvek pijan. Policajci pokušavaju da pitaju klinca koliko ima godina, a Jeff pokušava da ih uveri da Konerak ima 19 godina. Policija se slaže da vrati Koneraka i Jeffa u stan. Glenda pokušava da se raspravlja sa njima, ali oni je ne slušaju. U stanu, policajci se pitaju da li Jeff ima nešto čudno u stanu. Policajci suplaše se da bi mogli dobiti sidu, pa nisu baš u pretresu stana. Policajci nakratko zaviruju u prostoriju u kojoj je na podu ležao mrtav crnac. Policajci odlaze i govore Jeffu da se čuva. Jedan od policajaca kaže da sada moraju da idu kući da se istuširaju, jer se plaše da su možda nešto uhvatili. Jeff tada zatvara vrata i završava posao. U međuvremenu, Glenda je šokirana što je policija upravo izašla i čuje glasnu muziku i električne alate koji dopiru iz susjednih vrata. 27. maja 1991. čujemo Glendin policijski poziv. Pita se šta se desilo sa Konerakom i da li su potvrdili njegovu stvarnu starost. Policija je obaveštava da je Konerak punoletan i Jeffov dečko. Ovo je bila tek druga epizoda serije. To zaista pokazuje kako je policija izneverila ljude ne slušajući obojene ljude, kao i kako je homofobija igrala na njihovom nemaru. Kraj prvog dela, komentarišite ispod ako želite da vidite drugi deo. Hvala.